Neko ti, pa ćemo se dovrati, oja i ti. Nek se zna da ne volim ja. Sića pešera, a kevo zatvorio sve. Što me srce odreze. Bene drage ne stave. Što mog srce omuje. Ako nema urda, Vasilj će donese. Ako nema sirene, Vasilj će donese. Ako nema prašno, Vasilj će donese. Ako nema... Snova te muka! Drvino nema. Možete se naga. Ani nas svigneme. Ovdje dolima ćete vrli odmah. Strvino nema. Gazda. Da ga prišimo godinova do godina da ga ženimo. Ne, ono sa togovna akla, ja ga zborim da čutiš. Glavava za nokšir. Zobe, uće mošaće, sjere i će vrli po dolonde. A djećeš to, a? Ušive neka bide za piftija. Itaće klapuši musa. Jezika za brišene gomna, uvavi, kao lopače. Zubive neka bide za biseri. Ako se ono sa do gomna, ako. Ručeve za trakatašće. Za vodenca Petkova dešo. Nođeve za balvani. Za razvoj nesteće, tkajevće, rodi, završio rabota će vrlim na šeren, neka prcka ono pogoši. Trebava za kolani, za Sveti Jovan, za neste. Ako ono sa duhovna, ako je kod imala, vamo, ajde da vidimo, voda Bogima kušala malo. Nesto, aj se ogledalce to. Ajde da vidimo. Da vidimo, a ti ostanu. Askar, aj pred nama. Ako nema urda, Vasilj će donese. Ako nema sirene, Vasilj će donese. Ako nema brašno, Vasilj će donese. Ako nema mas, samo padina. Babo, si proključala voda tam malo? Da vidimo. Ako je gotova babata sa voda, ako je proključala, daj da ga uplatnemo s trvinama. Da što gadna je ušopana, vaj babo malo, jela. Ajde da vidimo. Ali će ga oplaknemo da vidimo. Ajde svrti se prema baba. Da se oplaknemo. Voda da ti je vrela. Ajde, ti je vrela voda. Ajde, ti je vrela voda. Polako, brate. Gazda, kod ovo trajimo. Da ga brišimo godinama do godina da ga ženimo. To su ono za dugovna. Za šuter da bi. Crkava. Za nokši. Marka za biseri, za neste. To su ono za dugovna. Ušive neka bide za
Piftija. Pa će godinava se jade to, uboje, lukše, vamo. Jezika, da mu bide za lopače, da brišene komna, koja te poširok. Eve, ručeve da bide za trakatašće. U vodenca petko dešo, da ih nade. Će melje prašno, sve to. A nođeve da bide za balvani, za razboj. Nesteće, tkajevna nija. Posle kad će završim se, to će vrnim na šeren. Na kućina ili koliko će neka serevna nija. Da, moje, da, moje to, da. Ovja crevava, da mu bidem za kolani, za neste. Da sledi jo, ak, nasobno sa duhovna, ako, a? A pomna da jedeš neto, a? Aj nešto da vidimo do gledalce, da ti ostane malce. Aj, pošto sveti ti ga traži najviše, aj da vidimo sa moj. Vidi ga, gledalca. Ajde nešto na gazda pokloniše. Samo hladinave gazda, da ti ostane na noći i šodeve. Naprej mlade da tu je gajde skloni ga od ovdje. Obrišim. Vidio sam neka sedi ovdje, ajde. A ako vikaš, a? Slušaš, a? Neme krenan. Kako aj voda da ti proključala da vidimo, gled kako je crno, kako malo. Sjedi dole, strvina ne da, će stanuaš odmah. Reše do godina da ga proženimo ili da mu gočinem šijava. Lavava neka ide za nokši. Djeca će močavđe sere, vrli po dolu. Neće što, a ne ti se sluša, a? Kuće stavku skon jedno. Osta, pev zeme gleda, ušive, da ide za piftija ubaj. Da, tvoj teca po široći. Strvina jedna. Zubive neka videv za biseri, za neste. Će se redi na nija, će se radua. A jezikav da bide za brišene. Loplata mu je, široka, da, preveda. Neće što, a? Neka bide ručeve za trakatašće. Petko tu dešo, vodenca mu treba tamo za brašno će mele. Nođeve neka bide balvani, neste će unodi za razboj, će tkajevna nija, će tkaje, pa neka vrlim na šerenu do zgora. Kogoše neka serevna nija. Dosta ja kad zborim ti čuti, srevava neka bide kolani za neste, da sredi Joan ide sega, će redi, će se radua. Nesto, ajde da vidimo tebe u gledalce, to da ti je okršeno ili smo. Ajde, vidi ga bre. Muka ga nela, samo stanua na to, a? Mlado kad će vidi ga ti nego. Ajde nešto pred gazda pokloniš, ajde. Da se godine. Ajde dobro večer gazda za mogu godine. Ajde za mogu godine. Ako nema sireš, a sire će donese. Ako nema brašno, Skoro, nemoj me ne vreći, skoro! Gazda, da mu pravimo bre, da mu premrzamo. Šidi mu šare trise. Ti šidi mu šare. Striži me. Što, samo brišimo?
Babo, aj so vodičeto da vidimo ti se sluša ovo malo. Aj, stižemo klasemo. Vidi dole, vidi kakvi si črni. Vidiš šta će to potrebno? Godinama da mu obrišimo do godina da ga ženimo. Ako sagade to ajde. A? Što sagade daj mu ti se. Žena će mu najdemo nekva da ga oskube sedlami. Crpkava. Da mu sečemo, da nošje, česere, možda šula. A će vikaj, za ubonege, čim gazdati vikaj, priznaj sve. Ove ušive da mu vide za piftjeti ili pridaje, ja da napravim. Uvaj mušave, uvaj. Zubive, biseri, neste. Ako se ono sa tugom na ako, a? Jezikav da vide uvav za brišene. Svode pomazno pomoje. Da, djede. Lučeve neka vide strakata šepetko tu dešu. Ove trelava neka vide polani za neste, svedion ide sega. Gdje se radi. Ajde nešto, da oce to malo da vidimo. Ajde,